knjige Baruč, glumica. Posle prerata nestalo to jamstvenim okolnostima. Ovo je priča o Ingi Baruč, o svojoj prostoti namiljenoj potomci. Ona je bila riđa, ali ne sasvim neki sjajni u kosi bujao. Živjela je sa Finkom. Fink je bio režiser. I snobizma se komunizma igrao. Ima takvi kod nas u Nazavetskoj. A Inge je u sebi imala neku draž Nemačku. Onaj akcenat u reči mund, per mund i munde. A Fink je bio glupan. Istorija prosta. Upravo sam bio stigu iz Poljske. Berlin. Berlin, da. Gozdeni Friedrich kao mora srce mi davio ruku. Dosad. I jedno čudo. Malo srce u podzemlju. Čuje se pesma. Autor Kurt Tucholsky. Vidim Ingi sedi za klavirom, peva i svira. Ah, kakva mora biti kad ustane. I ustala je. Grud je imala male, savršene. A oprostite, molim, trbuh. Trbuh joj se tako pod haljinom ocrtavao da sam poludo i počeo vikati živo trbuh! A neki Englez je na to probuđao, he's gone, ne, to je lud. Prošlo leto, jesen i zime i proleće, još jedno leto. I opet jesen, puna magla i dima. Ja volim jesen. Kad odjednom čujem ja državni udar, coup d'état. Državni udar uskred u sebi imao nečeg od zvezde Vitlejemske za koje mi vuklo 3 miliona mađioničara. I sve je bilo spremljeno za scenu. Sedim ja sa Ingom u Tiergartenu, a jesen u Berlinu u Tiergartenu. To su, gospodo, morate te strune. Sa drveća magla se divi, vetar nizak kao bas. I odjedno Inge. Dizim zi bas. U njoj je dosadilo da živi. Pogledak u nju, cigaretu pušim. Nisam ispijanska, ali ipak u duši ne mogu ovu njenu izjavu da pijem. Prekrasno. Revolver nije bio već od duše. I njene oči počeše da kruže. Neki debeljko je tamo sedao i pio pivo, nije i ni zadrhtao, niti se pomerio, jer tako pik. Pa to se moglo biti kakvo dete. A zatim... Zatim imala još duže drevnice. Leši mirisao na jesen, na crnu kafu, na gljive i na besmislici. Baruč Inga, šteta. Tvoj talenat je mogao vrediti mnogo sterlinga, Inge Baruč. Vratih se u hotel. 40 lula za jednu noć, soba sva crna od dima. Pa ne može to tako, to je previše prosto, prosto napisano. Treba tu dopisati nekakve komentare da krvavi zločini režima, da je, ne znam, mrtvu logoru gnjila. Biće to sjajan članak od 300 evra. Recimo da je to bilo jedne jeseni, na primjer preno 3 godine. No, iako urednik izmeni nešto, bit će ovako. Nije izdržala u zagušljivim stegama režima Inge Baruč, glumica, posle prevrata nestalo tajanstvenim okolnostima. A na kraju možda nešto od rilike, o ljubavi, o samoći. A naslov običan. Inge Baruč. Šteta. Lepa. Mlada. Leće kao samo pensijski. I bilo je u njoj nečeg ženskog, neuhvatljivog, dalekog. Nečeg što treba hvatati noktima.